Zdravo, kolega! Zdravo! Danas imamo prebrzi Ferrari! To znači da niko ne može da pobegne! Upravo tako, niko ne može da pobegne jer mi imamo Ferrari! Baš je dosadno danas. Da, nemamo koga da opljačkamo. Kako predivan dan! Opljačkajmo nju! Nisam video. Zdravo, damo! Zdravo, policajci! Zdravo! Šta da radimo sad? Oni imaju jako brz auto i uhvatit će nas jako brzo. Ali ako uzmemo ključ... O moj Bože, to je odlična ideja! Okej, ti idi lijevo, a ja ću desno. Idemo, hajde! Ja sam ga prva videla. Ne, ja sam. Daj ga, ja sam prvi uzeo ključ, daj mi. I ja ga imam. Ja imam ključ, ja imam ključ. Ja imam ključ, ja imam ključ. Oma, zaboravi ključ, baci pet. Sad možemo opljačkati damu. Uzmi stvari odmah. Policajci! Hej, idemo, opljačkali smo damu. Idemo da izbrojimo naš novac. Idemo! Policajci, policajci, neko je ukrao moju torbu. Šta? Ko je ukrao tvoju torbu? Ne znam, bili ste dvoje. Dečak i devojčica. Jasone, ulazi u Ferrari. Hvala. Čekaj malo, gde su ključevi? Ko je uzao ključeve? Da li si ih ti uzao, Jasone? Zašto bih to uradio? Ja sam policajac i ne znam da vozim. Hajde da pogledamo ovde. Hajde idemo, Jasone, brzo. Dobro. Gde su? Gde su, Jasone? Da li ih možda vidiš? O, evo ih! O, uzmi ih, Jasone, uzmi ih! U redu, Jasone, daj mi ključeve, ja ću voziti. Izvoli. Idemo u auto, brzo, brzo, Jasone, hajde, uđi u auto. Hajde, idemo. Uhvatimo lopova. Hajde da vidimo koliko imamo. Da. Izvedi novac. Ha, ha, hajde da vidimo koliko imamo. Ej, ruke dalje. Va, hajde, pa daj mi bar pola. Ne, daj mi pola. Šta? Ozbiljno. Da, molim. Dobro. Uspeli smo. Vidim ih, idemo! Vidim ih tamo, Jasone! Hajde ti idi tamo, ja ću ovamo! Razdvojimo se! Da, da, već bilo cool! Uzavili smo vas, imate pravo da čutite, a sada ćemo vam staviti lisice! Da! Ne, ja želim, ne! Sada ćemo da vas pokažemo dami. Nemojte, molim vas. Da, hoćemo. Damo, vratili smo vaše stvari. Pronašli smo loptu. I šta još morate da vratite? I torba. Da, torbicu. I šta se kaže? Nije mi žao. Nije vam žao? Hoćete li da idete u zatvor? Da. U redu, hajde, onda idemo u zatvor. Da! Hajde. Tako je opasno. Ok, vrijeme da pođemo. Treba mi moj dvogled. Da, imam ga. O ne, dinosaurus nosi kovčeg. No. Uhvatit ću ga. O ne, ovo je dolina lave. Oh no! O ne, pogledaj sve ove prepreke. Alex, Alex, dođi. Šta se dešava? Zašto nosiš naočare za sunce? O, izvini. Šta se dešava? Treba mi
pomoć da pređemo ove prepreke. Okej, uradimo to. Idemo. Wow! Pogledaj svu ovu lavu! Kako ćemo preći na drugu stranu? Hej, hajde da bacimo neko voće. Okej, hajde bacimo ovo voće. Okej. Jedan. Da, uspeli smo! Okej, sljedeća prepreka kaže... Opasnost! Jasone, kako da prođemo znak opasnosti? Ići ćemo ispod znaka za opasnost. Okej, uradimo to! Idemo! Da! Čoveče, to je bilo lako! Da, jeste! Kako ćemo da prođemo ovo, Jasone? Možda te samo poguramo! Okej, uradimo to! Da! Oh, no! Ovo je teško. Kako da pređemo preko, Jasone? Da vidimo šta ima. Možemo da uništimo zid ovim autom. Uništimo ga. Vidiš? Hajde, Jasone, idemo. Hajde, prođi, prođi, Jasone. Jasone, Idemo ovamo. Okej, idemo brzo. Brzo. I Jasone, baci ovu bananu na njega. Beži. Odlazi. Okay. Da, uspeli smo. Bravo, Jasone. Okej, Jasone, ti otvori kovčeg, a ja idem napolje. Vreme je da otvorimo naše blago. Ovako. Wow! Da, mi smo cool. Da, mi smo jako cool. Hej, dobra banana. Da, dobra banana, ali bacit ću sada na zemlju. U redu. Spreman za polazak, Jasone? Da, idemo na put! A, banana! Jesi dobra, Alex? Pao je! Pomozi mi! Hej, zašto se vi smijete? Alex, pogledaj onaj auto, ima kockaste točkove. Baš je smiješno. Hej, upravo si, kockasti točkovi! Smiješno! Šta si rekao za moje auto? Ej, hajde da ih sredimo! Alex, dolaze! Odlazi za prevarak, ulazi unutra! Hajde, uhvatimo ih! Aaaa, brzo! Ulazi unutra! Žuri! Trči! Alex, kuda da idemo? Idemo gore! Hajde, brzo! Ej, mislim gde su otišli? Mislim da su se popeli stepenicama gore. Okej, hajde da proverimo. Hajde. Hajde, Alex, brzo. Idem u tvoju sobu, brzo. Požuri. Moramo se sakriti, ali gde? Ja ću se sakriti ovde. Uđi, brzo. Ja ću se sakriti za kauča. Gde su oni? Možda su ovamo otišli. Hajde, idemo tamo. Hajde ovamo. Moraju biti ovde unutra. Ali sve je prazno, nema nikog ovde. Okej, idemo odavde. Jasone, mislim da su otišli. Hajde, izađi. Mislim da su otišli. Jasone, šta da radimo sada? Alex, idemo dole da uzmemo naše mačeve. To je odlična ideja. Hajde, idemo. Hajde, uhvatimo ih! Požuri, Jasone! Okej, idemo brzo! Ej, mačevi su ovde! Koji da uzmemo? Ja uzimam dijamantski! A koji ja da uzmem? Uzmi ovaj! Okej, u redu! Ti stani tamo, a ja ću ovde! Jasone, nemoj dolaze! 3, 2, 1...
idemo! Oh no! Da! Da, Džejsone! Da, imamo ga! Odličan posao, Džejsone! Zamijenimo oružje! Uzet ću ovaj! A ja ovaj, idemo! Ok, Džejsone, hajde, idemo, idemo! Alex, možda da se sakrijemo? Da, trebali bi da se sakrijemo iza biljaka! Odlična ideja! Sakri se ovde. Ok, evo ga, sačekaj. I napad! Evo ti! Odličan posao, Džejsone. U redu, hajde, idemo sada. Hej, drugari. Hvala što gledate Džejsonove vlogove. Molim vas, pretplatite se odmah.